Alo, je li Miljenko? Pa gdje si ti mač jebo ga ti ne javljaš se? A, koliko je sati kod vas? A, ja. Slušaj, evo mati ti po vas dan plače, ne odostaješ. Pa javi se materi nekad, pa ne možeš tako, otišao, zaboravio i čaču i mater, pa ovdje su ti korijeni. A, slušaj, ima kakvi posala tu za mene da ja skoknem? Nema zađaću ništa, a? Pa ja pilo nešto ušao mi išao, nešto bradio ko ovdje. Nema. Izgorjelo sve, a? Pa dobro. Slušaj, jesi išao raditi danas? Nisi. A Stafato šta? Ma kaki Stafato? Koliko? Nisi. Pa i pametno ne treba, šta će problem ti praviti? A, ništa, ajde pozdravljam te pa ako budeš šta naš ti zvrcni, jebi ga, nemoj na onaj kompjuter, ne znam ti se ja nakačiti na jebi ga, nema signala, znaš kako je ovdje? A, ništa, a impulsi ovo troši skupo. Pa skupo jebo ga ti, pa nema. Aj, čao. Halló, jó napot kívánok, kezét csókolom Erzsébet. Kako si? Dobro, imam problem jedan. Ovi mene bosanci kolektivno si su napala, kažu Bojan ne valja tvoj akcenat sarajevski koji si radila u prošlom videu. Ja kažem pa ne znam li da naučim ja to. Erzsébet pomagaj, znaš da ne bi tražila da nije hitno nešto od tebe pomoć. Da. Jesam, izbrisala sam Facebook, sve sam uradila, neće. Uradio sam neće, oni su mene našli, oni su meni poštu poslali. Ja ne znam gdje da pobegnem, šta da radim. Ma ne znam gdje da naučim, ne znam. Mađarsku televiziju nemam, oni meni kažu bosansku televiziju da gledam, oni meni kažu iz ove kablovske, kažu mi previše si blizu mađarske granice, nemaš dobar signal, nemaš mađarsko Duna TV, ne znam šta da radim, ona bosanska tu nema, ne postoji kod nas ovdje, pomagaj Erzsébet, daj mi nešto, daj mi možda malo internet, znaš da nemam ništa, malo samo da naučim ja to da provježbam i onda će sve biti ok, oni mene neće tući i sve će biti dobro. Ajde Erzsébet, molim te, hvala na pomoći, izvini što sam te zvala ovako kasno. Ajde, viszontlátásra is szeretlek. Aljokuj tim, mir dita čivša non si je. Imam veliki problem, brat moj. Veliki. Htjela se ženim. Kuptoj. Razumem. Malja jedna u Düsseldorfu upoznao kako je lijepa, san snova. Išli na kafu 2 dana, 3 dana, išli na sladoled zajedno, kako je bila lijepa. U park sam Mercedes sam je vozio, kako je ona samo kako je lijepa. I onda sam mi pitao, kaže udata. Čivša non ide na sladoled sa mnom, a udata, čivša non. A ne znam zašto. Di sam poljubio kako da ljubim udata žena, čivša non, jesi normalan ti? Ti si nenormaljan, svi nenormalni oko mene. A šta da radim, pomagaj, moraš mi to rešiti. Ajde, čivša non. Mir pavšim. Dobro veče. Jel servisor za kompove? Moje poštovanje, imam problem sa kompom. Pa da vam pojasnim, to je na Pentium 4, najnovija. Ne, procesor mu je stvarno do jaja, sve je vrh. Nikad probleme nisam imao je. Da vam pojasnim, znači, bukvalno sam gledao film sa devojkom sinoć i ona je otišla gajbi, sve laganini. Ja sam otišao da džonjam, razumeš, i ujutru se probudim i ludilo, dočeka me ludilo čisto, teo da upalim komp, kaže neki start Windows normali. Ja gledam, ne verujem je. I pozovem vas sad, da mi pomognete čoveč, pa ne mogu bez kompa je. Kako ću bez kompa čoveč, treba gledam na YouTube-u neke videe. Malo zika. Tako je, malo relaks jebote. Možete dođete dotrčite ja sam na Dorčulu. Tako je. Odmah kod Studentskog parka, pa da. Pa dođite, čekam vas je. A mogu si već i da dođeš jebote.
Pozdrav, vidimo se, majstore, jevate. Gdje si kolega? Slušaj, hteo sam ti reći nešto Pa da si retardiran, brate. To sam ti hteo reći. Pa retardiran si, brate, zato što si mi rekao da sam iz Šapca. 20 godina se družimo, ti si mi rekao da sam iz Šapca. Pa čuješ ti moj naglasak? Pa Ruma, pa čista Ruma, pa Srem. Pa sremački naglasak. Čoveče, rodio se u Rumi, proveo 10 godina u Rumi, onda se preselio u Mitrovicu. Onda u Šid, u Hrvatsku nisam mogao otići, onda sam se vratio u Rumu. Pa znam da pa kažem ja retardiran, to je prava reč za tebe. Pa jeste. Pa dođi u Rumu pa ćeš vidjeti kako pričam. Nemoj se zajebavati više, brate, tako nešto da mi kažeš, znači, nisam iz Šapca, nisam nikad ni kročio u Mačvu, znači, samo sam u Sremu bio. Jeste, ajde, dobro, ništa, vidimo se, brate. Dobar si ti meni ovako, ali voliš zajebavati nekad, ajde, pozdrav. Plima je 23. travnja objelodanila javnosti čak cijele Kosture. Ovaj otočić se već godinama bori s erozijom tla i grad New York je napokon odlučio nešto učiniti po tom pitanju. Angažirao je stručnjake i pokušava dobiti bitku protiv prirodnih nepogoda, koje dovode do erozije tla. Projekt vrijedan $13 milijuna kreće s realizacijom 2019. godine. Iako su milijuni tamo pokopani, Hart Island nije poput ostalih groblja. Grad New York mu je od 1868. godine dodjeljivao različite namjene. Desetljećima je služio kao zatvor, azil, bolnica za oboljele od tuberkuloze, da bi tek na kraju postao grobnica. Halo, dobar dan, je li pošta BiH? Dobar dan, imam pitanje vezano za međunarodne pošiljke. Jeste, imam od Mostara jednu pošiljku do Metkovića. Pa preko Čapljine, neće preko Imotskog. Dobro, sačekat ću, nije problem. Cijeli život čekam. Ima li šta drugo osim čekanja na ovom svijetu? Dobar dan. Rekao ja da ponovim pitanje, zanimaju me ove cijene pošiljaka međunarodnih. Imam 15 kila duhana hercegovačkog, imam Antinu rakiju, imam još 20 kila duhana, ali to je za sljedeću sedmicu, to nije hitno. Pa eto, cijena samo, ako možda mi kažete cijenu pošiljke. Dobro, čekam. 15 maraka do Metkovića od Mostara. Pa to nije normalno, to je zezanje neko. Kako će 15 maraka, mogu avionom otići za 15 maraka, ko da nosite zlato, ko da nosite, pa to jeste duhan naš hercegovački, jeste to vrijedno, ali nije toliko sad za 15 maraka, pola sata vožnje da mi naplaćujete. Pa kakav je to red, pa nema narod para za takve cijene. Pa dobro, ja razumijem pa dobro. U pravu ste vi, ali nemojte tako. Ništa, ja vas neću više ni zvati, ja sam sa vama završio. Nogama ću odnijeti. Ajde i tebi.